Derbi južne pruge očekivao se sa nestrpljenjem. Naši Vranjanci su se pokrenuli onom pobedom u Novom Sadu pretprošlog vikenda, a Piroćanci su poraženi na svom terenu od Jagodine. Zato smo i pozvali danas u jutarnjem programu goste trenera i predsednika fudbalskog kluba Dinama, gospodina Dragana Antića i golmana, i sad ja ne znam, znam da je on Miloš Vesić, ali ne znam Antića na kojoj poziciji. Po strani, desno, levo. Desno, levo, po potrebi. Po potrebi da treba. Dobro, prvo da vam čestitam u ime naše ekipe na pobedi. Vrlo značajna pobeda. Vi ste u najavi rekli da morate da im se revanširate u svakom pogledu. Da. I uspeli ste. Pa uspeli smo teškom mukom. Pocenili su ih moji igrači prvo polovreme. Prvih pola sata smo igrali katastrofalno, primili dva gola, ali pokazali smo moral, karakter i volju i želju za pobedom i to je doprinulo da preokrenemo rezultat i od 2-0 pobedimo na 3-2. Svaka čast mojim momcima. Na drugom polovremenu, prvo katastrofalno, zato će biti kažnjeni. Danas imaju trening ekstra zbog toga. Pa zar nemaju slobodan dan danas? Nemaju. Zbog lošeg pristupa igri nemaju slobodan dan. Pa dobro, 2-1 je bilo na polovremenu, nije baš bio toliki dizastar. Pa prvi pola sad smo igrali katastrofalno. Najlošiju utakmicu u sezoni, po meni. Mislim, prvi deo Pirota, kako smo tamo izgubili, 5-1, to je bila najlošije izdanje Dinama i sad ovo prvih pola sata. Pa dobro, zbog čega je to bilo tako? Šta kažete vi, vas dvojice? Šta mislite? Pričali ste sa svojim drugovima iz kluba? Pa evo, ja mislim, cijela nedelja smo pričali o toj utakmici. Možda smo malo i pocenili, kao što šef kaže, protivnika iz Pirota. Nismo smeli, ali i video se, baš moram da kažem, se video nedostatak na sredini terena Šegija. Jer je on tu dečko koji je baš dosta donosi ekipi. Ne bi nikoga podcenio od igrača koji je igrao, ali se evidentan je bio nedostatak njegov i ja smatram da je ekipa koja izgubi na sredini terena borbu, u problemu je uvek. Dobro, zbog čega on igrao? Imao je kartona. Kartone. A i sad nam imaju dva. Da, što se tiče kartona, dosta kartone su dobili. Pa ovdje nama dele kartone ko na lutri, ja mislim, ne znam. Smešno je. 6 kartona smo juče dobili, 7. Na onakoj utakmici ništa nije posebno, da je bila oštra nešto, dodelio nam 6-7 kartona. U Pirotu su nam dali 9. Međutim, nervira me izjava njihovog trenera, neće da komentariše o penalima, a nije hteo da komentariše kad smo izgubili 5-1 u Pirotu, kad imao 90-10 suđenje i kad su nas pokrali maksimalno. Tad mu je bilo ok, tad je veliki stručnjak ispao, a sad ovde kao penali, čisti penali, oba dva penala su bili 100% čisto. I njihovi komentatori i svi kažu da su bili 100% penali. Pa dobro, vi najbolje znati na kraju krajeva, to može uvek da se vidi. Pa vidi se, nego, znate šta, kad izgubi, ko gubi ima pravo da se ljuti. Ali ja tamo kad sam izgubio nisam se ljutio na sudije, na njega, na sudije i ja sam i na moje igrače, pogotovo na moje igrače. Suđenje ne želi da komentarišem, jer evo i mi kući igramo, sude 50-50, čak možda i više za goste nego za domaće. I to nam uvek nam se dešava. Sad idem u Kolubar i da kažu da je suđenje 70-30 za domaćina. Za domaćina. Pa možda i neće biti tako. Pa nadamo se, ja volim da ne bude. Ja volim da bude 50-50, pa ko je bolji nek pobedi. Ja se za to zalažem. I uvek volim da tako bude. Ko je bolji nek pobedi. Dobro, sad je bila kiša, malo je bio klizav teren, malo je teža podloga bila za igranje. Šta ti kažeš? Pa bila je teža podloga, ali bolje. Bolje? Mislim, pošto je omekšao malo teren, bolje je bilo za igranje. Dobro, s tvoje tačke gledišta, šta je ono što se tebi nije dopalo, a što ste popravili u drugom poluvremenu, osim nedostatka druga iz kluba? Pa, prvo poluvreme mislim da smo prvi 20 minuta mnogo pocenili protivnika, mislili smo da ćemo to lako, ipak je to derbi. Neko je komentarisao da je bila dosta otvorena igra, koliko sam ja mogla da čujem. Jeste 5 gola, ipak je to pucalo na sve strane, što bi rekao. Dobro, to je dobro što ima više golova, ali drugi put da bude 5 golova sa vaše strane. Da, to bi bilo bolje. Što se tiče publike, nije bilo loše s obzirom da je kiša i hladno vreme, bilo je onih najvernijih navijača kao i uvek. Bilo je oko 1500 i hvala im što su došli i to su oni pravi verni navijači Dinama koji vole Dinamo i koji navijaju svim srcem za Dinamo. Ima i oni koji nas ne vole i svaki naš poraz doživljaju
ko njihov najveći, našu pobedu podržavaju ko njihov najveći poraz. A dolaze na utakmicu? A dolaze tamo. Pa dobro, znate kako kažu, oni koji ne mogu kod kuće možda i na poslu da iskažu svoj bes, onda dođu na ništa. Pa, drugačije kažu. A drugačije kažu. Ne spaju ženi kuće da pisaju. Pa dobro, ja nisam htjela da budem. Dobro. Ali nema, Dinamo, ja sam rekao da će da bude jedna prava ekipa, mi smo već prava i ozbiljna ekipa, svi nas shvataju mnogo ozbiljnije nego prošle godine, kad smo u početku počeli da pravimo ekipu, pa dobro, bez para, bez ičeg, tad je bilo drugačije. Jer svi po gradu i svude pričaju, znalo se kad Dinamo ide na goste, nema šta da traži. Međutim, sada kad de god idemo, svi se boja nas i im respektuju maksimum. Pa dobro, sad ste napravili sastav kakav ste hteli da imate. Pa fale nam 2-3 igrača da bude top tim i za Superligu da možda napadnemo. Fale nam i fale nam možda 2-3 u rezervi, jer klupa nam je malo slabija, međutim, jučerašnje izmene su opravdali poverenje i okrenuli se rezultat. Majdevac, Miloš Antić i ovaj mali ušao Radivojević, kako je. Da. Tako da, veliki doprinos imaju oni što su ušli u drugom poluvremenu i okrenuli rezultat i na poluvremenu su dobili kritike u stočionici. Kao i uvek. Pa dobro, to mora, očigledno. Što se tiče publike, da li je veća odgovornost igrati na svom terenu ili u gostima? Pa meni što se tiče kod kuće, što se tiče publike, ja je volim kad ima publike i to mi je, zbog toga se igra fudbal, ali što se tiče, sigurno da je teže kuće, jer moramo da se opravda očekivanje. Mi smo juče bili, najgore je bilo dobijenu utakmicu dobiti, eto kako se to desilo na kraju, na dobro smo i pobedili na kraju. Kako je krenulo? Dobro, šta kaže trener? Pa naravno, pred publikom kući je teže igrati i veća odgovornost, zato što morate uvek da date maksimum svojih, bolje da igrate, jer oni vole da vide tečan i dobar fudbal, a Dinamo trenutno igra to. Mada u ove dve utakmice nisam ja zadovoljan, lično nisam zadovoljan. Mi smo igrali možda najbolju utakmicu u pripremnom periodu, bio sam se zaprepastio sam kako može tako dobro da igramo. Pa dobro. Igrali smo sa jakim protivnicima, sa Radnikom iz Surdulice dve utakmice, sa crnogorskim prvoligašima, gde smo dominirali od njih. Dobro, to je možda i opuštenija varijanta, s obzirom da sad oni imaju pritisak. Pa nije to problem u pritisku, nego malo i loši tereni, malo ima svega. Strah u početku, recimo, Okamijan Šegi, po meni, jedan od najboljih igrača u Srbiji na poziciji zadnje veze, može da igra u komoćete klubu Superligaša. Dobro. On je u Novom Sadu podbacio, njemu treba jedna, dve utakmice da uđe u taj ciklus da se privikne na prvenstvenu utakmicu, jer on u prijateljskim ubija i prošle godine je igrao prvu ili drugu utakmicu, igrao katastrofalno, zamenio sam ga i onda kad je video kako je situacija, onda je zadnjih 13-14 utakmica fenomenalno odigrao. Pa dobro, ali opet i sami ste rekli u najavi da morate da pobedite, da morate da im se reagirate i to je pritisak. Pa jeste pritisak, ali smo mnogo bolje ekipa od njih. A mi smo dozvolili prvi pola sata da oni igraju, da oni budu komandanti, a ne mi. Dobro, znate kako kažu, kockice moraju sve da se sklope. Uvek kad nešto sitno fali, onda je to to. Ali eto, vi ste se popravili u drugom problemu. A ja mislim da smo im dali dva fore, pa da vidimo da se ponadaju. Da, da vidite da li može. Pa sad kažu da pustimo Kolubar, da nam daju tri, pa da ih pobedimo četiri. A dobro. Jer prvo smo gubili 1-0 u Novom Sadu, pa okrojeni sad 2-0, pa 3-2. E, dobro, sada kad igrate protiv Kolubare, dajte vi prva tri, pa posle pa ona nek daju, neka jedan daju. A ja bih volio da igramo nula pozadi, pa koliko bude, bude. Bod je siguran. Dobro, a nula? Sa nulom, pozadi. Dobro. Više volim da igramo sa nulom pozadi, a da damo 1-2, nije bitno. Dobro, ja mislim da ćete vi ipak pobediti gore. Ja se nadam da nastavimo ovu seriju, uspešnu seriju. Aha. I da se zahvalimo mojim Vranjancima koji su došli da nas bodri i pravim navijačim dinam po onakom kijametu, po onako lošem vremenu i hladnom. Jer to su pravi ljubitelji fudbala i oni pravi koji vole Dinamo. Biće bolje vremena pa će vas pratiti i kad mnogo igrate više na stranu. Znam to, nadam se. Dobro. Hvala vam puno, puno uspeha u daljim utakmicama i vidjet ćemo se mi kad pobedite gore u Lazarevcu. Hoćemo, hvala. Mi nastavljamo sa jutarnjim programom, idemo na jednu muzičku pauzu.